me dobro čuje sud, ko na moje imanje dođe, poginit će. Pozdrav svima, moje ime Milan i dobrodošli na drugi vlog Alfa i Omega kanala. Šta danas pričamo? Pa pričamo o tome šta je bio problem, što nema klipova, šta se dešava. Šta se radi? Ovako, kao prvo što ste mogli, ako ste na Facebooku, mogli ste znati da je Rajko došao, to jeste već je otišao, ali je bio došao, sad je otišao. Došao je ovdje negdje polovinom decembra, sad je gore u Njemačkoj opet. To smo vrijeme iskoristili da snimamo što više sa njim. Nismo imali vremena da montiramo jer smo htjeli da što više snimamo kako bi imali što više klipova sa njim. Plus tu je bio moj fakultet koji je stvarno sad natrpan ovako do ovdje, tako da se ništa ne može stići uraditi. Sad je neki kao mala pauza, neki kratki raspust, pa ćemo nastaviti s našim radom. Biće puno dobrih stvari, stiže svega. Nenormalno rastemo, što je super. Kanal ide gore, samo tako, skoro je bio 500, evo već 700, nešto. Tako da je to odlično. Nećemo puno da dužimo, evo par snimaka zašto sam ja zadihan. Nemojte me pitati šta je to, uskoro izlazi, to je samo kratko bilo, bit će jako zanimljivo, jako dobro. Novi klip je u petak, isto je zanimljiv, evo možete mali preview da vidite, da ne bude da ovaj vlog samo da ja pričam. Das war ein Befehl! Unsere Strategie war ein Befehl! Aha, ima Rajko da nas postroji sve. Ništa, to je to od cijele ekipe, srećna vam nova godina sa malim zakašnjenjem i da vam se sve najbolje ostvari u ovoj sljedećoj, da vam bude puno bolja nego prošla. Ništa, moje ime je Milan i do sljedećeg puta.